Šta je Kosovo za nekoga ko je umetnik, rođen na Kosovu, ovde živi i odlučio je da edukuje mlade ljude? To ću pitati Miljanu Dunđerin, koja zajedno sa svojim suprugom drži privatni kulturni centar Akvarijus, koji je poznat ne samo u Severnoj Kosovskoj Mitrovici, nego sad i na Kosovu, a možemo reći i šire. Miljana, kako je Kosovo uopšte, da li je uticalo u stvari na to neko tvoje opredeljenje i činjenica da ovde živiš, zapravo da li je ono uticalo na tvoje opredeljenje da se baviš umetnošću i koliko je to imalo nekog udela? Pa naravno, to je jedini uticaj. Mislim, mi koji imamo taj talent ili ne znam, da kažem, gen da budemo umetnici, da imamo potrebu da menjamo svet oko nas, jesmo stvarno predodređeni za to i to znamo, ali da bi se taj mali umetnik, buntovnik, borac za slobodu, za neku novu, drugačiju budućnost ili za bilo šta mogao da se probudi, potrebno mu je okruženje koje ga inspiriše. To jednostavno negde ne može jedno bez drugog. Mislim da je Kosovo prilično turbulentno mesto za život i ta turbulencija, konstantne promene, nestabilnosti i sve ono što ono donosi svakodnevnom životu jeste i više nego inspiracija. Mislim, za jedan život ja kao neko ko nisam prestara, mogu da kažem slobodno sam doživjela dosta toga što sigurno ne bi doživjela na bilo kom drugom mestu. Jednostavno, Kosovo je tu da nas uvek uznemiri ili da nas umiri. Tako da, zavisnosti od toga kako se živi, kako se opredeliš za svoj život, na kojoj si strani, gde pripadaš, šta je tvoja profesija, čime želiš da se baviš, od toga i zavisi život. Tako da, umetnost ne bi mogla da bude interesantna i smislenija bilo gde nego trenutno u Mitrovici, jer jeste negde nedostatak umetnosti i umetničkog sadržaja, uopšte kulturnog sadržaja i to je jednostavno inspirativni izazov koji nas tera da razmišljamo o tome kako i na koji način da to promenimo i da negde naučimo i drugi ljudi da vole ovaj grad i da dođu ponekad i da budu tu i da daju nešto ovom gradu. To je trebalo na početku, ali ajde, i sad nije kasno, još uvijek smo na početku. Ko je u stvari Miljana? Kako bi rekla? Rođena, gde je odrasla i kako se našla u Mitrovici? Pa, Miljana je rođena u Lipljanu, inače odrasla je u 7-8 gradova različitih. Ratne okolnosti su nešto što su svima nama diktirale život i svi smo se mi šetali, tako da sam se ja dosta šetala. Mislim, to je jedan običan život sa jednim čestim migracijama, da tako mogu da kažem, ali ja kao neko ko od početka, kako znam, za sebe govorim da sam u stvari negde neizlečiva bolest, višak slobode i to je ono što je možda najautentičnije za mene. Gde god, mislim da sam i u svakom gradu u kome sam živjela, nigde se nisam osjećala kao deo te neke, kako kažem, zajednice. Uvijek sam imala utisak da negde na neki način pripadam, ali delimično, ne nikad potpuno. Tako da mojih kao nekih 2 kvadrata zemlje po kojem hodam i vazduh koji dišem je moj lični neki prostor, moj neki lični matriks u kome ja živim, a okolini se često prilagođavam koliko mogu, ali sigurno nigde nisam imala potpuni osjećaj pripadanja. A da li imaš ovde u Mitrovici? Pa u Mitrovici nemam osjećaj pripadanja, kao koliko god mi je Mitrovica bliska i 25 godina na ovom asfaltu, da tako kažem, i u borbi za, ne znam, malo parče slobode i kulture, je nešto što je meni stvarno inspirisalo i čini me da imam ozbiljnu emociju prema Mitrovici i to pokazuje da, evo, uprsko tome što mogu bilo gde da odem i da budem i imam mogućnosti da odem na nekom drugom mestu, ja sam tu, to pokazuje moju emociju prema Mitrovici. Ali se ne osjećam kao da pripadam u potpunosti njoj i veoma često sam čak i zbunjena onim što drugi ljudi doživljavaju za Mitrovicu. Zbunjena sam i onim ljudima koji stalno žive u Mitrovici, koji su i ranije živeli u Mitrovici. Zato što, ne znam, nekako se prema ovom gradu ponašamo kao da imamo, ne znam, 5000 gradova u kojima živimo, a ne samo taj jedan mali grad, jedan mali delić ulice, tačnije gde srpska zajednica živi, a prema njoj se ponašamo veoma neodgovorno u svakom smislu te reči. Da li to kao građani obični ili kao stvaraoci ili kao pokretači nekih ideja, bez obzira, mi se stvarno jako ružno ponašamo prema ovom gradu, a naročito
često se čuje taj kao neki diskurs o tome kako je Mitrovica grad u kome više nema Mitrovčana, kako je grad koji nije ostao samo u senci onoga što je bilo, ali to i jeste donekle istina, ali ipak i oni ljudi koji su došli ovde i koji su se naselili ovde pokušavaju da prate taj neki tempo grada, iako im je dosta teško. I to se svakodnevno vidi, ali mislim da Mitrovica generalno ima taj jedan lokalni patriotizam koji je veoma, veoma izražen kod ljudi koji su baš Mitrovčani i razumem ih da im nije možda baš da su srećni kako im je grad na kraju završio, ali nije to ni izbor svih nas da dođemo u gradu. Ali sam sigurna da za ove 25 godina sve što sam radila, potpuno iskreno radila za ovaj grad, kao da je, ne da sam rođena u njemu, nego mislim svom rođenom gradu i mestu gde sam i rođena, gde sam i živjela i porasla, ništa nisam pružila, a ovom gradu sam dala skoro dobar deo svog života. Tako da emocija je tu i prisutna je, ali svakako moje pripadanje Mitrovici je više emocionalno nego što je, mogu da kažem tako, struktura grada. Ono što jesi dala Mitrovici proteklih godina, zapravo nije to jedina stvar, ali ono što već godinama radiš zajedno sa suprugom jeste privatni kulturni centar Akvarijus koji se nalazi u Mitrovici. Ja da podsjetim, inače, ne bih da izostavim taj deo, tvoj značajan doprinos u učešće i organizacija u Jazz i Blues Festival North City, dakle i eto, to su neke stvari kojih sam se onako setila na brzinu, ali da kažem, Akvarijus je ipak jedan možda sad već najveći deo tvog života u Mitrovici. Šta je Akvarijus i kako je zapravo on nastao? Pa, Akvarijus je ostao iskreno, mogu da kažem, izludila, to niko nije mogo da veruje. Mislim da je to tako hrabra odluka u tom trenutku, pre 10 godina, sada nam je zvanično i 10 godina. Da, ja sam htela da kažem 10 godina i onda nisam bila sigurna kao ajde da ne pogrešim. Jeste 10 godina i stvarno nastao iz jednog velikog entuzijazma i ludila. Jedne erupcije, potrebe ljudske da se nešto promeni i da se napravi neki novi prostor slobode, neki prostor koji je ne samo lična naša slobode, nego slobode i svih drugih ljudi, da jednostavno postoji mesto u gradu u kome može čovjek da se osjeća drugačije nego na ulici. I ono što jeste bitno jeste da je to jednostavno prostor susreta različitih mišljenja, različitih ljudi, različitih temperamenata, gde svako ima priliku da kaže, govori ono što osjeća, ono što misli, da je polemika negde svakodnevni diskurs tog našeg prostora, da se nikada ne zadovoljamo onim što radimo, da uvek težimo ka nečemu većem i boljem, da imamo potrebu da to delimo s ljudima, da moram da kažem i da pomenem da stvarno Akvarijus nije jedini rezultat meni i Aleksandra koji to kao vodimo. Ima tu mnogo ljudi koji su dali svoj doprinos kako svojim učešćem, kako svojim bivanjem kao publika. Mislim, Akvarijus je jednostavno pojava koja je i kao inicijatori, mi jesmo začetnici ideje, ali sve ostalo kasnije je došlo naravno u sinergiji sa ljudima koji su tu da prolazili i naravno sa gradom. Jer mislim, koliko god da mi radimo, šta god da smo napravili, možda ti napraviš i dvorac, ako nemaš ono ko želi da sedi u dvorcu, onda je to uzaludno. Mi ono zašto smo stvarno ponosni jeste da, pored toga što je taj prostor polemike, slobode i svega ostaloga, jeste u stvari negde izvorište za mlade talente koji će jednog dana biti novi, slobodni ljudi koji žele da maštaju, koji žele da nadmaštavaju svoj život, koji nemaju granice u svom razmišljanju, koje žele jednostavno da promene ovaj svet i da negde prave neke nove promene. I sad, u tim okolnostima, kako izgleda, odnosno, koje su to ograničenja tog rada? Kažeš, dakle, sloboda, ali nekako uvek u ovim političkim okolnostima na Kosovu postoji tendencija da neko one ljude koji su slobodni ili teže da budu slobodni, neko tu slobodu guši. Pa koga bi identifikovala kao nekoga ko najviše ima te tendencije da tu slobodu guši? Pa naravno, gušenje slobode podrazumeva pre svega i negde, ajde da kažem, tok današnjeg sveta.
mislim, sigurno 100% na prvo mesto je politika i političari, odlučioci moći i to su ljudi koji jednostavno ne žele da imaju incidente u društvu, čak ne kao statističku grešku i njima ta sloboda jednostavno ne prija, ne odgovara i to nema razlike između da li se vi nalazite u Mitrovici, Beogradu, Njujorku, to je otprilike na istom nivou. Svi umetnici koji su prošli, došli, oni sa kojima komuniciram i mimo života i pored Akvarijusa i u Akvarijusu isto imaju svi istu stav, isti problem gde god da rade, jednostavno se da kažem, incidenti koje ljudima smetaju zbog svoje slobode u razmišljanju, govoru i svemu ostalome. Ono što mislim da je prostor tih, da kažem, ugnjetači, slobode, mislim, ljudi se obično plaše onoga što je nepoznato i ono što je drugačije. To je negdje i prirodno. Mi smo skloni tom, da tako kažem, konformizmu, praćenju mase, jednostavno to, ajde kažem, opšte mnjenje je veoma sklono zajedničkom razmišljanju, ponašanju. To imamo jednostavno kontrolisanu masu ljudi koja je neverovatno šta može da uradi u jednom trenutku samo zato što je neko rekao da treba da se uradi ili ne treba da se uradi, da jednostavno ne razmišljaju racionalno, ne proispituju svoje postupke, nego slede masu. I to je ono što je već odavno, mislim, i ceo 20. i tek u 21. veku karakteristika čitavog društva, ali u Mitrovici kao u Mitrovici najveći, da kažem, problemi jesu stvarno dnevna politika koja je, nezavisno s koje strane dolazi, nezavisno od koga dolazi, ona uvek negde zaboravlja da razmišlja o ljudima koji žive ovde, naročito onima koji su opredelili da budu u svetu umetnosti i svi razgovaraju kao što i znamo, svaki političar sedi sa političarem, svaki biznismen sedi sa biznismenom, kada je u pitanju, ne znam, salon lepote takođe veoma često se razmenjuju, ali kada je u pitanju umetnost i kultura, ako vide dva umetnika koji sarađuju ili međusobno komuniciraju, onda je to problem. Mislim da je to nešto što je u Mitrovici neizbežno, ali zato, hvala Bogu, da postoje hrabri ljudi koji se jednostavno ne razmišljaju o posledicama, bore se za svoje ciljeve, svoje ideje i istraju u tome da izguraju da budu slobodni. Jedan od osnovnih faktora to, drugi jedan veliki, da tako kažem, možda i najveći ugušivač svake slobode jeste stvarno novac. To je jednostavno jedno kupoholičarsko društvo u kome živimo, novac koji je dominanta ideja svakodnevnog života, retko može upoznati danas čovjeka koji ne razmišlja o novcu intenzivno, taj novac jednostavno negde kontroliše mnogo toga, samim tim kontroliše i slobode mišljenja, slobode izražavanja, kulturu, umetnost, sve ono što je negde uslovno rečeno donirano, plaćeno, jednostavno ima svoju agendu koja mora da se poštuje, što je negde i očekivano, jer prosto teško je da dobiješ nešto gratis, a da za odvrat ne daš ništa. Lepo bi bilo da živimo u svetu gde se umetnost i kultura podržavaju bez ikakvih uslova i agendi, ali to je jednostavno toliko zaprljalo umetnost da danas imamo veliku količinu političkog pamfleta koji je konstantno prisutan svuda, da se umetnost pretvorila više u aktivizam nego samo umetnost, da se umetnost pravi na osnovu nacrta i agenda koje se traže, ne na osnovu što se osjeća, ali to su negde poredak stvari celog sveta. Mislim da to ne bi konkretno vezivala samo za Mitrovicu, to je uopšteni problem, ali eto, to su neka možda dve najveće opasnosti za slobodu, odnosno politika i novac. Sad da ipak vratimo na ono što je možda specifično za ovu sredinu, da li znaš, da li možeš da se setiš nekog primjera kada ste imali neke pritiske, i kako to obično izgleda, koji su to problemi sa kojima ste se vi suočavali, eto slučaj, da li bilo koji od ta dva razloga da navedeš, bilo da je politika, bilo da je novac, verovatno ste imali iskustva i sa jednim i sa drugim. Da, pa više smo imali što se tiče novca, stvarno smo imali jako mnogo ponuda za saradnju koji su iza tog nekog, ajde kažem, iza te saradnje krio negde neki politički pamflet ili neka politička igra ili neka vrsta, da kažem, političke nadmoći. I mi smo to stvarno, i ja i Aleksandar kao neko ko, eto, možda i određujemo ta neka pravila kako Akvarijus funkcioniše, dovoljno odrasli i iskustveni ljudi, da možemo
možemo to da prepoznamo i hvala Bogu da do sada nam se nikada nije desilo da smo napravili propust i da smo došli do pogrešne procene. Veoma lako se na osnovu malih stvari možeš da zaključiš koja je namera čoveka u nečemu, tako da to nije problem. Što se tiče novca, stvarno je bilo mnogo više ponuda nego što je možda konkretno postala situacija koja je bila problematična, ali bilo i problematičnih situacija da ljudi prosto ne razumeju savremenu umetnost ili ne razumeju neku poruku koja se prenosi ili ne razumeju neki umetnički akt, pa to izaziva neku vrstu agresije koja je verbalna ili ako u nekim slučajima se čak dešavala i fizička. Imali smo, na primjer, situaciju kada smo pravili kulturni reality koji je bio negde kritika upućena savremenom društvu i uopšte tim pojavima kulturnih realitija koji su nekulturni i to je bio negde opozit onoga šta smo mi želi da pokažemo, ali je na većina ljudi su to posmatrali kao nešto negativno, nisu shvatili tu kritiku, mislili su da je to srozavanje naše kvaliteta, ali tek kasnije na kraju... Vi ste zapravo hteli da ismejete ono što su... Da, ali su oni na kraju, ljudi su na kraju shvatili šta smo želi time. Takođe imali smo otvaranje izložbe Vuka Đurića gde je on napravio mural Krdo prati jedan glas, kada se tada u tim trenucima odlučioci grada ili ne znam partijski sistem koji je tada vladao prosto pronašao u tome prozvanim, pa su iste večeri okrečili čitav taj, mislim, poprskali farbama, polomili štafelaje i eto tako otvaranje izložbe napravili još atraktivnijim. Mislim, to je inače naziv grupe i autor je Vuk Đurić koji živi u Čačku i to je jednostavno naziv grupe iz Čačka, nema nikakve veze s porukom, ali upravo o tome govori moć umetnosti, koliko može jedna poruka da povredi, pronađe neku ličnost i koliko može bude univerzalna i drugačije razumevana. Tako da, eto, to je bilo isto, imali smo trenutak kada mi je čuveni Lamam teatar iz Njujorka došao sa svojim eksperimentalnim teatrom, koji je bio jako čudan i drugačiji od onoga što su ljudi navikli. Imali smo ljude koji su nas gađali paradajsom jajima, imali smo one koji su hteli da nas tuku, imali smo one koji su plakali i ima oni koji su pričali posle toga pola godine o tome šta su u stvari videli. Tako da to je uvek negde rizik. Sećam se toga, pošto sam bila kada su oni imali, dešavalo se na otvorenom prostoru i sećam se da sam bukvalno onda ispred akvarijusa stajala i kako je krenuo prvi ton muzike, ja sam samo pomislila, ok, Miljana, nisi, ne znam šta da ti kažem posle ovoga, ali su zaista svi koji su tu bili oduševljeni. Pa moram da kažem da hrabrost uvek prati neka dobra energija, mislim, ali to je prošlo zato što je umetnost. I to jeste stvarno bila jedna vrsta umetnosti. Možda umetnost koju u tom trenutku neki ljudi nisu razumeli, ali na kraju umetnost je nešto što ipak dotakne nekog. I te ljude koje je dotakla tog dana, oni su preneli tu poruku koju su trebali da prenesu. Mi ne moramo da imamo, ne znam, brojčanost publike, mi moramo da imamo pravu odbranu publiku koja nije fikus publika koja će samo da apludira, nego ko će razumeti šta jedan autor želi da prenese i to je, mislim, ključno. Što se tiče konkretno tih događaja koji su, na primjer, bili provokacija za okolinu, veoma često se desi, na primjer, da imamo izložbu, da ljudi prosto negativno reaguju, da kažu da to ne razumeju, da im nije jasna. Takođe smo imali situacije da u nekim trenucima ljudi prosto, kada je neka frka u gradu, ne žele da dođu na program, ne žele da dođu uopšte na zakazani program, nikad nismo otkazali za jednog čoveka, umetnik je uvijek prisutan, ali publika jednostavno tog dana ne dođe zbog nečega što se desilo u gradu. Ali ove provokacije koje su se dešavali, ta nesloboda, mislim, stvarno, očigledno je da znate, akvarijus postoji 10 godina, živim 25 godina u ovom gradu, Aleksandar kao neko ko iz Novog Sada došao da živi ovde, mislim, stvarno 10 godina ostavili bukvalno naše kosti na onom tamo betonu u akvarijusu i stvarno smo dali sve od sebe, a koliko su nas ljudi priznali u okolini i uopšte medijski ili umetnici, koliko njih priča o nama je nešto sasvim drugo u odnosu ono koliko u stvari grad zna i da postojimo. Mi ne smemo zaboraviti činjenicu da i dan danas postoje ljudi u Mitrovici koji ne znaju gde se nalazi akvarijus. I da ih sada pitate da odu do akvarijusa, isto ne znaju, ne bi ga našli. Tako da mi uvek imamo te dve strane koje su ljudi koji nas obožavaju i vole i one ljude koji negde su, mogu da kažem, potpuno neupućeni ono što radimo, jednostavno se ignorišu naše postojanje. Šta je ono što se
Sad, nije pitanje o Akvariusu, nego je više pitanje o Mitrovici i Kosovu u tih 10 godina. Ako bi se setila tog trenutka kad je Akvarius nastao i ovog sada, koje su to razlike? I ne mislim nužno ne mislim nužno ni na publiku, ni na ono što vi stvarate, nego na tu atmosferu, a mislim da je vi možda najbolje merite, bez obzira što je to ipak neki uzak krug ljudi sa kojim imate komunikaciju. Šta je tebi glavni utisak? Vratiš se u taj trenutak i ovaj sadašnji, šta se promenilo? Pa mnogo toga se promenilo. Prvo i osnovno brojčanost ljudi koji žive u gradu, to je jako velika razlika. Onda, ajde kažem, različitost ljudi se promenila takođe. Ipak smo mi imali ranije mnogo više, na primjer, studenta koji su dolazili iz većih gradova, većih centara, iz Novog Sada, ne znam, Kragujevca, Beograda. Sada ipak imamo gradove koji su nam bliži, kao što su Niš, Vranje, Novi Pazar. Znači imamo promenu strukture publike, imamo promenu strukture u brojčanosti, znači nije to više kao što je nekada bilo. Ono što jeste istina, što sam nekada govorila još pre nekih 4-5 godina, možda tad sam govorila da ćemo na kraju imati najbolje uslove za rad, imat ćemo najkvalitetnije programe, a nećemo imati s kim da ih delimo. To je možda negdje neka moguća istina za budućnost ako se nešto ne promeni, jer prosto ljudi ne žele da živi u jednoj konstantnoj presiji. Konkretno velika promena koja odmah ide recipročno sa tim da mi nemamo više taj kvalitet publike, taj kvalitet studenta, ne znam, taj kvalitet svega, da se sve jednostavno promenilo. Recipročno tome ide i kvalitet sadržaja koji nastaje konkretno u Akvariusu. Nama nije problem da dovedemo najsavršenijeg umetnika ili da dovedemo kvalitetan program, kvalitetan sadržaj, to se u Akvariusu uvek ima, ali nama je uvek bio cilj da lokalno stanovništvo to koje proizvodi taj sadržaj, da ne bude samo dovesti nekog sa strane. Samim tim kada smo negde pre 4 godine uvidili da je naglo opada broj pre svega kreativnih ljudi, a pored toga i ljudi koji žive u gradu, onda smo i shvatili da moramo malo više da uvozimo ljude na neki način, da ih dovodimo i da ih nateramo da budu tu, pa smo samim tim i pokrenuli umetničku rezidenciju kako bismo nekako u toj nekoj, ajde kažem, svakodnevnici mitrovačke umetničke scene uneli neki drugačiji pristup i uneli neku energiju koja je nesvakidašnja, koja dolazi iz nekih drugih gradova, centara kulture, da bi mogli da se negde još više negde napravi poređenje to šta znači biti umetnik, na primjer, u Beču i šta biti umetnik u Mitrovici. I to je ono što smo, eto, preduzeli kao neku meru strategije kako da to negde oživimo. A mislim, Mitrovica kao Mitrovica, uopšte kao grad koji već apsolutno da pričamo, nemamo prostorije kulturnog centra, biblioteka, sve negde zbog tih nekih političkih nerešenih situacija došlo do toga da mi prosto nemamo ni prostore gde umetnost obitava na svakodnevnom nivou, da ne pričamo, a ovo pričamo o nekim, ajde kažem, godišnjem programu i stvarno je to je tragikomično koliko je položaj svega toga dovede u takvu neku situaciju koja nema apsolutno dovede besmisla jednog i u samim tim, ajde da kažem, nefunkcionalnosti mi pokušavamo nešto kao da i trudimo se da ne ispari taj kulturni život, da ta svakodnevnost kulture ipak tu postoji. Nimalo nije lako, ali ako me pitaš za osnovnu razliku, upravo je razlika u, da kažem, sadržaju grada, odnosno u tome šta ovaj grad nudio pre 10 godina i šta nudi sada. Za svakog ko se bavi umetnošću je jako bitno da ima i konkurenciju, za svakog ko se bavi umetnošću je jako bitno da ima i inspiraciju. Ne možemo mi kao individualci ili kao individualni kulturni centar da prosperiramo bez drugih alternativnih kulturnih centara, muzičkih ili književnih, nebitno je, mislim, prosto što više tog sadržaja, što više takvih, da kažem, malih ostrvaca umetnosti, međusobno se inspirišu, sarađuju i tako se stvara jednostavno neki novi kulturni, ajde da kažem, trend grada. Kao neko ko se bavi umetnošću, često i razgovarali smo o tome, o političkoj situaciji, o različitim akterima. Kako, posebno mi iz medija, se više bavimo tim stvarima?
ne znam, Vučić je rekao ovo, Kurti je rekao ovo, ovo je uradio ovo, ovo je uradio ono, prosto moramo da, jel nam je uloga da ljude informišemo i nekako smo to, a ti kada te vesti pratiš, dovoljno se informišeš se naravno, kako ti gledaš na ta politička dešavanja? Pa ta politička dešavanja su privremenog karaktera, kao i političari, mislim, to se sve zaboravlja. Retko ko ostane stvarno upamćen istoriji, baš treba da bude neko izuzetno dobar političar ili, ne znam, gradonačelnik ili bilo šta da bi jednog dana došao, mislim, na neku vrstu pamćenja. Prosto, evo sada, ja ne verujem da možemo da uradimo anketu po gradu koji je bio gradonačelnik 2001. u Mitrovici, sigurno sam da niko ne zna. Mislim, to se stvarno brzo zaboravlja i tako da su te političke vesti koji se kreću konstantno kao neka vrsta, ne znam, trake koja se konstantno okreće sa skoro istim sadržajem, promene nema, čak mogu da kažem svih ovih dugih 40 kusur godina koje živim, imam utisak da živim u istom potpuno sistemu, iste su mi informacije, samo se okreće strana ko je jači, ko nije, tu se mnoge stvari nisu promenile. Nažalost, mi živimo u jednom govoru mržnje, konstantnom, jednom, da tako kažem, nerazumevanju, u jednom, ne znam kako to nazovem, apsurdu života u Mitrovici i mislim da je suština toga je u stvari da se mi svi pitamo kao ljudi ko smo mi i da li možda malo imamo i tog nečeg zlog u sebi. Jer definitivno da sve ovo ne bi moglo ovako da se dešava i da se u ovakvim položajima nađemo da smo se potrudili da budemo malo bolji. Tako da mislim da je odgovor u stvari čovek je sam sebi najveći neprijatelj i najveća nesreća ove planete Zemlje u svakom smislu te reči. Tako da ko što čovjek može da bude zao i da svim tim svojim zlom doprinese, da se ono širi, da bude toksično, niko ne može da uradi kao što čovjek može da uradi. I mislim da je to u stvari problem našeg bivanja ovde. Ali ipak iako su prolazni, kako kažeš političari, oni ostavljaju tragove i one promene o kojima smo govorili, koliko god možda ne za pamćenje, za istoriju, kako ti kažeš, ali ipak za ovaj period, pa posebno ovih 10 godina, mnogi će reći da jeste istorijski u smislu da su se mnoge promene desile. Desile su se i one su vidljive vrlo na licu mesta ovde u Mitrovici ili na Kosovu uopšte. Kako one tebe dotiču? Jer jednom si bila u ovom sistemu, sad si u ovom sistemu, sad si... Da, pa razlike su ogromne, ali suštinski ja ti kažem, na primjer, na to pitanje mogu da odgovorim iz jedne mog nekog ličnog doživljaja. Ja Kosovo, od kada živim ovde, sve vreme živim kao da jedno Kosovo koje me boli i jedno Kosovo koje me menja. I konstantno me menja. I mislim da je to jedini način da se ovde živi. I mislim da je pogrešne odluke političke i uopšte vršioci moći, dužnosti, kako Beograda, kako Prištine, kako Brisela, podjednako treba da snose krivicu za jednu opštu patnju naroda. I to će sigurno jednog dana da se dogodi, a dok se to ne dogodi, mislim, prosto moramo nekako da nateramo sebe, da se menjamo i da pokušamo da negde tim promenama prvo unutar sebe, zatim i šire svojim ponašanjem, pa onda i uticajem na okolinu oko sebe, promenimo neke stvari, inače u suprotnom sve je besmisleno. Kada kažeš jedno koje me boli, jedno koje me menja, koje je to koje boli, koje menja? Pa Kosovo me menja, a Metohija me boli. Eto. Kada kažeš svi će jednog dana snositi odgovornost za patnju, šta je ta patnja? Pa patnja je sve. Mislim da ovi ljudi stvarno koji žive ovde mnogo pate 25 godina i ja prosto ne mogu da verujem u to da ne postoji jedan aparat politički sa svim tim glavama političkim koliko ih ima na ovom svetu, što iz Evropske unije, što iz ostalih, da kažem, jedinica koje odlučuju uopšte o nekim statusima, državama, kako predsjednici, tako na čelu države, kako lokalni političari. Nemoguće da ne postoji rešenje za nešto ako se stvarno to ne želi, jedino tad ne postoji rešenje. 25 godina je jedan dobar deo života koji je prošao u jednoj magli i ta magla je svima nama
onako negde dosta dosadila i mislim da više nemaju ljudi snage prosto da prolaze kroz sve to i da iznova se vraćaju i žive iz početka neki novi život. I mislim da s pravom mogu da kažem da odgovornost treba, i ja se nadam da će doći trenutak da će svi snositi odgovornost za sve ove posledice pogrešnog života, za sve one ljude koji su sve ovo vreme ispaštali, a mnogo ima na različitim nivoima, da sada ne ulazimo u sitne detalje, ali suštinski najveća greška svih tih političara što od početka pa do danas niko ne razmišlja u stvari o stanovništvu, o običnom čoveku koji želi da živi u ovom gradu ili u nekom drugom mestu. Jednostavno, mi smo negde potrebni samo za taj jedan glas kada dođu izbori, sve ostalo je u rukama tih ljudi i to je tako i nadam se da će to na jednom globalnom nivou pre svega da se promeni, a onda i kod nas. Kako onda ljudi poput tebe, dakle, koji takođe u različitim oblastima iz nekog entuzijazma i, kako si rekla, iz neke ludosti kako je nastao Akvarijus, ti sad ovde stvaraš i eto, to traje 10 godina sa Akvarijusom, ali i pre toga. I koje su to posledice? Da li u stvari imaš bojazan da upravo zbog Kosova tako kakvo jeste u ovom trenutku i svih onih problema koji postoje, da li imaš bojazan da ta situacija će te dovesti do jednog trenutka da kažeš šta je meni sve ovo trebalo? I da li u stvari se taj trenutak dešava? Pa ne, to mi se nikad nije desilo za ovih 10-25 godina kako živim u Mitrovici, to mi se nije desilo za svojih 40 i kusur godina kao što... A šta je satisfakcija stvarati na Kosovu? Šta je ono što... Ali ne bih da mi govoriš kao svuda u svijetu, nego baš ovde. Baš ovde, pa satisfakcija zato što je negde Kosovo poput vode. S njim, bez njega ne možeš da živiš, on može da ti pruži nešto, voda može da ti pruži život, a može i da te uništi. Može da te oblikuje i može da te pusti. Prosto to je jednostavno takav odnos i na kraju ipak svo to kretanje vode i svi ti okeani se negde nebo ih rešava. I to je jednostavno u Mitrovici i na Kosovu uopšte nešto što ne može da se izbegne. Jednostavno se to nešto dogodi, promeni i nekako opet opstaju ljudi i opet žive i opet iznova se rađaju neki novi ljudi koji imaju volju, želju da rade, a meni konkretno kao umetniku ja stvarno se divno osjećam kad kažem da sam iz Mitrovice i da sam s Kosova, meni je to prelepi osjećaj i nemam nikakav problem sa tim, da kažem bilo koji drugi grad, mislim da se nikad ne bi sećala tako srećno i ispunjeno, zato što prosto ima, sve ovo ovde ima jednostavno nekog smisla. Jer boriti se za jednu srpsku reč napisanu ili za jednu umetničku sliku ili za jednu skulpturu ili za, ne znam, jedan mali festival koji se odigrava je mnogo više smislenije nego praviti ga u gradu da imaš već 10. I sad ono što je suštinski opterećujuće kada je Kosovo u pitanju i što je zapravo suština celog konflikta, da je on međuetnički između Srba i Albanaca, pa negde mislim da ste zbog svog rada bili na meti jednih i drugih u zavisnosti od toga šta radite. Kako uopšte gledaš na te odnose i u kojim okolnostima si, recimo, za neku saradnju, u kojim okolnostima si smatraš da nešto nije u redu, šta te vodi da sa nekim sarađuješ ili ne sarađuješ u kontekstu međuetničkih odnosa? Što se tiče međuetničkih odnosa, uopšte, meni je pogled na umetnost je stvarno univerzalna i ona mora biti univerzalna. Kakav bi ja umetnik bila ili direktor kulturnog centra da biram ljude po naciji, rodu, broju, ne znam, bilo čemu drugom, to je apsurdno. Za naš prostor je uvijek bila sloboda za svakog ko je došao u rukama i nosio sa sobom umetnost. I to će uvijek ostati. I ako za takav događaj potrebno da se gine, onda ćemo i ginuti. Zato što uopšte nije razlog tome, nije razlog zabraniti nešto, nego pustiti ono što treba da se vidi. I mislim da suživot, međukulturalnost, saradnja na bilo kom nivou međukulturna je nešto što smo mi od početka imali u našem prostoru, nikad to nismo radili pod tepih, uvek radimo sve transparentno, ako je saradnja postojala, ona je bila veoma transparentna i svi su to mogli da vide i da čuju, jer tamo nema ni malo prostora, niti da se osjećamo ružno zbog toga, niti da se osjećamo poniženo ili ne znam sada na koju emociju već ljudi mogu da gađaju, jer mi smo čak i ponosni na to da smo uspjeli da u celom tom haosu i tom sistemu jedne mržnje obostrane nađemo prave ljudi i sa njima sarađujemo. Umetnost jednostavno mora da nema granice,
ne kako u mozgu, tako i u načinu života i ponašanju i svemu. I ne vidim nikakav problem u tome da se sarađuje na polju umetnosti, samo naravno da se bira sa kim se sarađuje u smislu da se ne dozvoli da politički pamflet odlučuje saradnju, već jednostavno vrednost koju jedna umetnost nosi. I ne pitam te slučajno zato što sad, ajde, kažem, postoje stvari koje i znam, da li možeš da se setiš nekog primera, s obzirom na to da si često u ovom razgovoru sad spomenula da neko pokuša da podmete politički pamflet, bilo kroz novac, bilo kroz različite, ili neko želi prosto neku svoju agendu da progura pod izgovorom navodne neke umetnosti. Pa da li možeš nekog primjera da se setiš, ne moraš da Pa da, naravno, mislim, jedan od najpoznatijih što se tiče Akvariusa koji smo imali jeste sa devojkom koja je bila američki državljanin, koja je ovde došla na postdiplomske studije. Primili smo je naravno na razgovor kao osobu koja je htela da napravi crno-beli dokumentarni film o ženama koje se bave netipičnim oblastima kao što su umetnice, ne znam sad da ne nabrajam, a na kraju sam doživjela to da je moja glava osvanula na Newborn spomeniku u Prištini, što je bilo potpuno suprotno mojim ubeđenjima, uverenjima i bilo čemu. Mislim, to je jedan politički pamflet. Naravno, tad sam u tom... I bez pitanja, ali tako? Bez pitanja, bez ikakvog saglasnosti. Čak imam i dokaze gde sam ja zahtevala od nje da ona pre nego što film izađe u javnost, da ga vidimo, i tu je bilo mnogo uključenih aktera i mnoge druge žene su učestvovali u tome i naravno nisu znale da će do toga da dođe, ali znate, kada radite ono što radite i verujete u to što radite, vi nemate problem da reagujete. Tako da smo mi s jednim pismom za javnost, jednostavno obraćanje javnosti, je skinulo taj teret sa nas u smislu da većina ljudi to nikad nije ni videlo, niti će videti, niti zna da se to dogodilo. Ali meni je u tom trenutku jednostavno ta zloupotreba političkog pamfleta, verujte da mi je neko postavio glavu i na Knez Lazar u Mitrovici isto ne bi to dozvolila, zato što ne želim da pripadam bilo kom iskorišćavanju trenutka ili zloupotrebi. Jednostavno dođi i pita iskreno šta ti treba i dobit ćeš to što želiš, a ne da to jednostavno tražiš jedno da koristiš u drugu svrhu. I ono što je bitno jeste da je uprsko tome što je ona američki državljanin i što je imala i tekako veliku podršku kako od strane vlasti u Prištini, kako od ambasadora i svega, ja sam imala tu hrabrost da se suprotstavim tome i naravno u roku od 7-8 minuta otprilike su morali to da skinu i da jednostavno uklone moj portret tamo, jer prosto njemu tamo nije bilo mesto i to je to. I sada da negde privedemo kraju, mada mogao bi ovaj razgovor da potraje, imala bi još što da pitam. Šta je tebi Kosovo? U stvari da to direktno to pitanje pitam, šta je tebi Kosovo? Pa to sam rekla možda malo pre negde, stvarno meni Kosovo poput vode, stvarno veoma često razmišljam o tome na koji način mogu da kažem, to je to, to je voda jednostavno, za mene, ja bez toga ne mogu da živim. A da li se plašiš da te ta voda odnese? Pa nekada i kada te voda odnese, iako se možda život prekine, taj osjećaj slobode verovatno u tom trenutku, u dubini i u tim talasima ima svog smisla i značaja. Nisam nešto po prirodi osoba, našto ne posle turbulentnog života na Kosovu, svačega sam se u životu nagledala, da se plašim i stvarno mislim da čovek, jedan najveći neprijatelj, pored novca, jeste strah, tako da mislim da je ova voda je nešto što možeš da je koristiš i negde, nekako moram to da kažem, znate, ako stisnete vodu u ruku, ona će iscuriti kroz šaku, ako je otvorite previše, ona će izleteti šake, isto iscuriće. Treba nekako znati kako držati u dlanu tu vodu da bi živeo sa njom i da bi je na kraju krajeva ili popio ili se umio s njom, tako da mislim da je Kosovo za mene definitivno voda. Miljana, hvala puno na ovom razgovoru. Bila je ovo Miljana Dunđerin, umetnica koja živi u Mitrovici i koja zajedno sa suprugom vodi privatni kulturni centar Akvarius. Čuli ste šta je za nju Kosovo.